Danas je Petrovdan, beremo kantarijun na čemerište. Dan je prelep. Hodali smo 1 sat od kampa do čemerišta. Usput smo našli i vranilovu travu. Braćemo u povratku, naravno. Evo dole se vidi jezero. Da. A ovamo su čemerišta. Snimit ćemo ulazak i snimit ćemo i gore jedan deo kad budemo brali. Jel' tako, Srećka? Ovo je moja žena, Dragica. Drago mi je. Volim te.